Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Fudbaleri Banata u okviru 12. kola Srpske lige Grupa Vojvodina na svom stadionu u Karađorđevom parku dočekali su lidera na tabeli ekipu Senta. Šok terapija nije uspela, promena trenera nije razdrmala i probudila fudbalere Banata koji su u svakom segmentu igre nadigrani od strane lidera ekipe Sente koja nije blistala, ali je znala šta želi. To je bilo lako uočiti, pobedu i 3 boda u meču sa bledim domaćinom. Još jednom je publika nezadovoljno napustila stadion u Karađorđevom parku, a sada je svakom jasno da su Banatu u zimskoj pauzi potrebni rezovi, i to carski. Duel je bolje otvorila gostujuća ekipa koja je odmah nametnula svoj ritam igre i dominirala u prvom poluvremenu. Plod takvog opredelenja i taktike trenera Bulatovića umalo se nije isplatio u 8. minutu kada su Senčani prodali foru iz kornera. Popov je asistirao Matiću koji je sjajno šutirao, a neko od defanzivaca domaćina loptu koja je išla prema golu skrenuo u korner. Zrenjaninci su uglavnom pretili iz prekida kada je Slobodnjak izveo sa 20 metara Galić, centimetri su odlučivali da lopta ipak završi pored leve stative gola Živkova. U jeku najvećih napada gostiju domaćin izveo dobru akciju i to iz 3 poteza u 30. minutu. Golman Dejan Bogunović ispucao je loptu do svog rođenog brata Saše Bogunovića koji je kao na tacni poslužio Galića. Usledio je udarac iz prve, neprecizan, ali i nedaleko od okvira gola gostiju. Kako to obično biva u fudbalu, promašaj donose kaznu. Ona je stigla u 33. minutu prvog dela. Na izgled bezazlena kombinacija žutih nivica i kaznenog prostora pulene trenera Guteša izrodila su pogodak koji je delo Matića. Volej sa 10 metara iskosa je završio u mreži Bogunovića, čija je krivica za pogodak evidentna, kao i ostatka odbrane koja nije izašla u blok. Banat 0, Senta 1. Drugo poluvreme bilo je očajno, kao i teren u Karađorđevom parku. Svaki pokušaj da se organizuje igra nije mogao da se sprovede u delo, delom zbog terena, a delom zbog nedovoljno kvaliteta pojedinaca za ovaj rang takmičenja. Samo jedna situacija i to iz 75. minuta kada je stupar odlično centrirao, glavom gađao Rikanović i zamalo promašio, premalo je za 45 minuta igre. Loša partija na lošem terenu završila se pobedom lidera. Banat Senta 0-1. Po ekipa Senta je trenutno bolja. Mi još nismo došli do neke priče koju smo očekivali. To je to. Šta možemo očekivati u narednom kolu? Po narednom kolu valjda ćemo neki pomak napraviti. Ova dva nešto malo, ali ništa značajno. Znali smo da nas očekuje jedno teško gostovanje. Znali smo da ekipa Banata ima zaista po imenima jednu izvanrednu ekipu koja nisu to rezultati koliko zaslužuje ova ekipa. Mi smo došli ovde da igramo, nismo imali šta da izgubimo. Iskreno da kažem, očekivali smo da će Banat biti pod pritiskom, pod imperativom pobede. Mi smo to na najbolji način iskoristili i mislim da smo zaista, ekipa je danas pružila svoj maksimum i potpuno zasluženo smo.